が見てた。おい、まあまあ前だらはい。Что, проснулся? Доброе утро. Может. Мы уже тоже проснулись. Ой, мама. Как спал? Никак, Алиса, спал. Что такое? Спал. Что сам питал до страны? Как спал? Спал как? Да. Никак. Почему? Зато что дошел из Эмси и синовочу. Кстати, а во сколько ты пришел? Не знаю, мен. 22. 22. Я рекла 11, Макс. Значит, люди, Фатима, ючи, пускал сенс. Рекла, можешь еще до 11, Макс, кучи. Не, шлик. Ja sam došao 22. Malo spavao. Ovo je malo. I što je djelao u horadi? Gdje je bilo? Vidi kafu mi daje. Na muzike bilo? A? Na muzike bilo? Ma nije muzika, onako. Nije? Otišao na nargilu. Popit kafu. Prošetu. Malo po Kamberoviću. Ovo je bilo ekstra banki. Vam od Bosanke prema dol Kamenovom mostu. Trg Alijeza Bijegovića. Ma gde bilo mi ekstra. On onako nekako odmorio od svega. Ajmo na kafu, ajmo na sok, ajmo na nargilu. Ajmo prošetat. Kupili sebi flaše obične vode, piješ vodu, šetaš, pričaš. Gledaš ono zelenilo, Bosnu. Ne mogu ti reći kako sam se osjećao. Jeste onda kasnije bilo zima, ali... Šta ću? A znači, podravilaš. No, kako je bilo dobro. Ja rada što ti je podravilaš, što ti je dobar bila. Niš varno, gledaj, ajmo istra, bo ne smijem ja ni reći, rekao, ni Fatim, ni ja ne ajmo. Šut, rekao, mirno, rekao, budi. Ovo, baš je bilo ekstra. Da. Ja sam ljudi mislio 12 sati. Ne mogu se nikako razbudit nešto. Nemam pojma. Baš sam ono... Mislio sam da... Ne znam. Ja ne znam ni kada sam legao. Ja sam došao... Ja spal. Nemam pojma. Znam da sam... Spavala tak slatka. A šta ste vi rad? Kada? Kada ti ušel? Ja. Ništa, smatrili film. Немножко поиграла. Ага. В игру. Полазила в ТикТоке. Такое. И потом захотела спать. Дети спали уже. Вот. И я пошла спать. Meni je bilo dobro. Ne zbog. Posle odahnula. Sve prosnulaš takaja, znaš. Vrodi pa ješće bi spala. A vrodi pa je takoja, znaš. Sostajanje, vod, što-to. Savršanje. Какие-то дела, что-то делать. Ну, как всегда, у нас же это вот. Время на поле. Не, я... Сад. Не, ово облачно время мене убија. Значи, кад ја видим да облачно люди на полю, кад оће киша или нешто, люди моји, ја би спавао... Не знам, ево ја сад кад погледам небо, мене се спава одмах. Da, lijepa kada je sunce. Ali kad je sunce, neću spavati, onda sam sebe tjeraš odo van, odo se provozat na motoru, odo... Da.
uradit ću nešto u bašći, prošetat ću psa, nemam pojma, mada ga ne šetam rijetko, to Jana radi, Janin je to posao. Ali uvijek imaš nešto da vidiš, nešto da ono, svakim danom sve što se posadio sve veće i veće, cvijeće, cvijeta, eno kupio sam cvijeće, još u garaži stoji gdje je toplo, polivamo, zalivamo, čekamo toplije dane te da više to posadimo, da završimo. Nemam pojma. Da, tako je. Djela. Oh. Ja mislim sad da čet kafe popiti. Ej, nije, dre, menja je tako puna mnoha. Mnoha ja, puna. Čet, sigurno. Ja je sljad, no... Ja zvala Sudan. Konješno. Uče kad sam vas u grad. Konješno. Jesi li rekla da sam u grad? Konješno. Ole, šta je rekla? Сказала, добро, но она приедет с тобой, попричает. Со мной приедет? Да, будет причать с тобой. Поет, добро. Ну вот, я говорю, ну как, доченька, говорю, должен же идти, отдохнуть, не могу не все время в куче сидеть там и решать. Топлое время, как будет идти, Фатима, четыре сигуры. Ljudi, znači, obećao sam Fatimi, Jani, znači, evo vi ste mi svjedoci da ćemo onaj, izaći jednom veći u grad. Jer imam baš neki lijepi tih lokala gdje bi mogao da izvedem na jednu lijepu večericu, na neko pićence, ono šta ja znam. Sa ovako lijepim pogledom, baš lijepim pogledom. I definitivno i bukvalno to ću ostvariti. Evo za koji dan idemo u Zemcu, pošto se ovaj jedan rođak oženio, idem da ga obiđem, ako Bog da, jel? Idemo na veselje, kako se to kaže, i možda čak i tu noć. Kad sam već u Zemci, da onda izađe malo ranije od njeg i jednostavno izvedem žene na jednu večericu lagano. Tako da imam to u planu, pa vidjet ćemo ako Bog da. Ja mislim da će Fatima pristati, evo Jana je rekla da hoće. Šta? Da idemo jednu večer na večeru u Zemcu i kaficu i to. Kad? Pa jednu večer ću i kad ušniš. Normalno da hoće gdješ me to pitan. Normalno da hoće gdješ me to pitan. Mama draga. Zvolite. Kak ti je bila bez mene vičer? Nikako. Šta nikako? Da sam bilo. Kad ste me da sam, kad niste. Kad dođe Arnar pita ga koliko mi je žena i cura prišla da se slika. Znam da prilaze i nema potreba. Onu jednu man ne povede kući. Pa da, treba zvoniti to posljedno. Ma ja, ja sad ne znam. Pa Bog. Meni je bilo i definitivno i bukvalno odlično. Definitivno i bukvalno. Sad kad se sjetim šta je bilo, je sve plako. Isti, gdje sam ja sad? A gdje su ti sad, Boga? U kući. Nauku narodna čovječe, to isto mravi, to je puno, sve kao zima, sve se nema se para, nema, a ljudi moji, nauku ljudi, da ti ne dira. No, što da koje? Pa što ne mogu ne dira? Mlađo se sakrio. Bilo ekstra. I hvala Bogu, eto što nas je onako bilo. Tačno mi nekako srce puno bilo kad sam vidio da su lokali puni. Gdje god ti dođeš, stvarno ima omladine. I vidiš da omladina uživa. Svaka čast svima. Ne znam više šta da vam kažem. Bilo mi odlično, znači sad ću da popijem u kaficu. Hvala. Pa ću onda dumat. To je još nije prosnulo. Šta dalje?